Dobar dan. Ao, brate, dragi, da ćeo da me popusti neki put. Davi kao pas. Strašno oslabi organizam, baš. Vi ste na kanalu Bakine kukanje. Ali Bake koja nije nisa što ovoga puta. Vidjet ćemo kako će dalje teći, valjda će ostati živa. Danas ćemo praviti šnicle, mora se nešto jesti, slano jelo. Javo, kako mi slabo gledate slana jela i slabo pravite i to zaista, a kad je nešto slatko, Bože dragi. Biće to pileće šnicle, kakve god imate šnicle, znači u svakom slučaju možete ih ovako napraviti. Znači šnicle, pečurni list, malo origana, pavlake koji će deka da dođe i da donese negdje mi skita, mora da je sratio negdje skitara. Malo začina, zatim beluga luka, možete svež beli luk, možete u granulama, bibera i malo i soli. I senf. Eno mi senf ostao na šparetu. Ostao mi senf na šparetu. Znači i senf ide. Izlupat ćemo malo ćemo izlupati preko, znači stavite dasku pa malo foliju pa šnicle pa malo izlupate. Nemojte s onim špicastim nego onim tupim, malo rastanjite. I još nešto tu fali, fali ulje. Da ponovim, ma neću. Znači, ajdemo još jednom. Znači, treba nam ulje, začine, biber, origano, pešenov list. Onda šnicle. Onda nam treba... Ovo vam nije potrebno. Kisela pavlaka i senf. Krećemo. Izlupali smo šnicle i sad ćemo da ih stavimo malo začina na svaku. Pomalo. Zatim bibe ovoga beloga luka. Znači, kaže, možete i ovaj. Mene je nešto baš mrzelo, znači čistim i oba mrle mi ruke. Sve ćemo tu staviti. Nije na odmet. Beli luk nikad. Zatim bibera. E, znači, to ćemo sad staviti da dinstamo pomalo vode. Umjesto vode možete staviti i bijeloga vina. Dala sam negdje bijeloga vina. Tražila sam ga. Ne znam da li ga je neko iskapio. Vola svijetu papiju. Kao i svi. Idemo! Idemo najzad da spremimo, to ništa nije teško, to će biti jako brzo, za pola sata, evo. Normalno, neki prilog uz to, ja ću grašak, odnosno povrće. Krećemo keceljice i hajdemo da radimo, ne vredi. Brzo dođe 1-2 sata kad treba da se ruča, ako je prazan sto, krči nam stomak, plašćemo jedan drugog. Ljubim vas, puno vas baka, volim. To ćemo sad poklopiti i staviti da nam se dinsta. Stavit ćemo jednu malu kašičicu brašna, sasvim malu. I, znači, pavlaku, jednu kašiku.
i to ćemo ubaciti sad u... u naše meso. Malo ćemo staviti origana. I malo pešnovog lista. Kako je ovo dobro čaruće. Evo ga. To je gotovo. Sklanjamo. Isključit ćemo ringlicu. I naš recept je gotov. Mekano kao puter. Deka, dođi probaj majke ti, da vidiš šta ćemo da ručamo. Pogledaj kako je to mekano. Prelepo, fantastično. Toliko smo gladi da sad ne možemo ni da čekamo. Evo, dragi moji, pošto smo pregladni, bili smo u gradu do sad, sad je već 4 sata. Znači, idemo na ručan. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete se prijaviti na Bakin kanal. Besplatno, zaista ništa ne košta. I ujutru ćete dobiti nešto... lako, lepo, novo i značite šta se krčka u bakarnoj kuhinji. Prijavite se, dragi moji. Ništa, ništa, neko šta pa neće ni vas. Ljubimo vas odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se sutra ujutru. Baka još malo promuho govori, ali nadamo se da će to biti da će to biti sutra već mnogo bolje. Čujemo se. I na kraju recepta, evo jedne lepe priče. Nalazimo se na sajtu opušten.rs, odakle uvek pričamo te priče lepe. Odakle ću vam pročitati jednu lepu priču koja se zove Kako reagovati na uvrede. Jedan čovjek je javno vređao jednog mudraca. Ti si bezobraznik, ti si pijanica, lopov. On se kao odgovor tim uvredama samo nasmešio. Jedan kicoš obučen u najbolje odelo posmatrao tu scenu pa mu reče: Kako možete tolerisati tako nešto? Zar vas ne bole te njegove reči? On se ponovno nasmešio i rekao: Idemo kod mene, želim da vam nešto darujem. Kicoš ga je pratio do prašnjeve drvene sobe. Mudri čovjek se je upalio svetlo i počeo da pretura po ormanu gde je pronašao potpuno bezvredan dronjavi kaput. On ga baci na kicoša pa mu reče: Probajte to, to će vam sigurno odgovarati. A kicoš je uzeo kaput, pogledao njega i ogorčeno rekao: Šta će me ove prljave krpe? Ja sam dobro obučen, vi ste sigurno ludi. I bacio mu kaput nazad. Vidiš, mudrac reče, vi ne želite da prihvatite ove prljave krpe. Slično tome, ja nisam želeo da prihvatim te prljave reči koje je čovjek uputio meni. Eto, bila je to prelepa priča, a Boga mi baš poučna, sa sajta opušteno.rs. Nadam se da vam se priča dopala, da vam se recept dopao i da se družite ujutru sa vašom bajkom i dejkom. Ljubim vas, vaša baka.